Šta mrzim? Mrzim monotone ljude, ono, znaš, ono, nepričljive, ali koji se ne znaju zajebavati. Oni koji ne znaju prihvatiti žalu i ne znaju se zajebavati. Baš to. Šta je rekao? Šta si rekao? Šta je bilo? 455 eura smo dobili se ukupno, 35 eura posao. Pa šta ćemo? Pa sad vremena imamo za pravljenje budžeta. Pa ako hoćete prisustvujete da vam prenesem, ako pa, nećete... Pa izađem, jebote, šta me briga.